Pozdrav ljudi, ovdje Snatch, dobrodošli u još jednu epizodu, igramo na Mindplexu Hangar Games. Sa nama je moj drug Majuri, zdravo Majuri! Zdravo! Šta ima brate? Ništa, kao što je Snatch već rekao, mi smo na Mindplexu, igramo Hangar Games, ćeš da skačemo? Da, klikni na ovog crnica ovdje. Server 6, server 23, meni se ovo menja stalno. Brate, na kom si serveru? Ko si ušao ti? Nisam. Nisam ni ja, deseti. Ne znam, uđi na... drugi od levo na desno kad gledaš, na server 56. Server 56, baš, ušao. Jasno. Se vidimo, vidim te, to konačno smo ušli zajedno. Ma ja tebe bre ne vidim, ti si bre duh, aj bešte, ti si aj bešte. Ti si u pol zemlji. Ne, ti si iznad zemlje, jebiga. Ne. Ne. Malo da trčimo, po Mindplexu, parkour challenge. Ej, ćeš da uzmeš kit? Au jebote, zaboravio sam, joj, drž ga! Ne, ja sam strelac bre. Ja sam uzao ovaj mač. Opa. Pao sam brat, na nisi. Vidim te. Ja tebe vidim, tebi. Idemo, uzmi jedan probit, da uzmeš jedan čast i onma beš tamo kad iza tebe. Uzao sam mač, da si? Idi tamo gde si bio tamo, beš tamo. Beš, iza tebe sam. Aj prati me, da kidnemo odavde. Prči brate. Uzao sam neke čizmice, neku kapicu, ujebem ti sunce, sad će ovog ubijeti. Ja nisam uzao ništa. Aj malo, dolazi vam, Udri ovog, ništa, dođi vam, stani. Idemo u kuću. Ne u kuću, tamo je brat, nije bitno, ajde baje, beži u kuću, beži, beži, beži. Imam cipele da ti dam, imam cipele da ti dam. A neko mi udri. A neko mi bije sa mač. Evo, desi, desi, bre ti. E, ubiše te, a? Nije, 4 srca. Desi, desi, desi da ti pomognem, imam se kirče. Mrtav sam. Ej, jebe. Jebem u majku, sad ću da te pratim. Kako si ti bešo potpisan? Nešto XX, The Raptor XX. The Raptor. Vidim te. Čekaj, čekaj, čekaj. Dobro. Pa čovječe, kako pogib, vaj mi to reci. A ja da mi rače zapuješ na početku. Imaš sreće, šta ćeš, volite tvoja publika, bre. Ljudi, ja pre 10 minuta sam pobedio. Ma sad ću da ih bre pocijepam ko čarape bre, ko ciganske gaće, dođi vamo, tako u drugom. Dođi sad drugi, ajde, dolazi vamo man. Imaš ovamo jednu kosku, jedan hleb, imaš... Gdje nastade broj? Drvenu sekiru, kožne pantalone i kožnu kaciku. Ma šta će mi bre? Ovo ima da uvatim ovog Pinokija ovdje, dođi vamo Pinokio! Sad će Čikavelja da ti da bonu i mrtav je. Pazi! Ujebem ti majku, mrš, mrš, mrš. Pazi leđe, još ti Juri. Dobro, ima Vuk, a? Aha. Sad ću mu, Vuk neće da mu pomognu, ima Vuk, ne može da mu pomognu vodi. Aj dođi, da ti Čikavelja da bonu, pa lušu ima da ti dam. Pazi, pak. Ej jebik. Idemo u lobby, znači ovo je bilo kratko. Čikavelja mi dao bonu, lepa bona. Idemo ponovo. Idemo ponovo, nema odustajanja, nema predaje, mama, hoćeš da ga biješ. Dođi ispred Survival Games. A? Dođi ispred Survival Games. Tu isam bre. A gdje si ti? Ja sam promašio. Šta sam bre promašio? Ja sam stao ispred jednog skeletona i ne znam šta biše pisalo. Ja uporno mislim da su to survival games. I ja kažem, pa da ćeš ti tamo, a vidim da si pretrčao u pogrešnom smjeru od mog. Mene sad vratilo na lobby. Joj! Ovaj server je pijan, ovaj Mindplex ne valja ni za džoku. Ono što sam našao survival games poslije toliko vremena. Des bre ti? Ispred Survival Games. Brate, ja sam ispred Survival Games. U kom si lobiju? Ja sam u lobiju 18. Ja sam u lobiju, ne znam koji sam. Idem u lobiju 1. Ja sam u lobiju 13, ajde u lobiju 1, u ripa idemo. U ripa. Jeepi. I iza sam tebe. Odo. E pa ja nisam iza tebe više, he he. O jebo te pogrešna strana, da je ovdje bre. A vamo smo idem. I believe I can fly. Čekaj da prođe, nigde nisam ušao, čekam da mi se tekne ovo. E, uđi u server 45. Ušao. Nisi ušao, nemoj lažem. Ja sam iz debes. Evo, ovaj je Steamcrafted. Nisi ušao, me lažeš. Evo ga, evo ga. Tu ćemo dozim skušat. Lažeš, lažeš. Ja tebe, uj, čekaj, kid, dev kid. Gde si kuće, dođi vam. Gde je kuće? Sad sam uzao brez džukjalo. Kaži mi gde je kuće, kaži mi gde je kuće. S druge strane, bro. Eno ga tamo, sa koskom na budala. Koska, evo ga. Ija, di si brate?
Vidim te, ono si tamo tvoje levo, ne, tvoje desno stavio. Ćao, ćao. Mrš bre. O, pa ja beži vam, ajde vamo tvoje pozadi, brate, odakle si ti došao. Ne bre, tamo. Idem, evo idem ja za tobom, beži tamo da ideš ti. A, ubiši me, šalim se, nikom nije ubio, ja sam bre, Herkules bre. Jesi, jer ideš ti niz neko brdo ka vodi neko? Skočio sam to brdo, upao sam u vodu. E pa dobro, ja nisam, ne. Vidi bre što mu upaši. Ko bre? Ti. Pa ja znam da plašim sad. Sada neki čas bre. Ne dam bona, tu vjerojatno ima mač, daj mi mač. Uzao sam skiru. A, ja sam tu, šalim se. Drži bre, duži vamo da ti dam bre, vratit će se on, klikni desni klik. Čuješ da ti treba hrana? Nemam vuka. Ma on je u vodi, jedno ti ga tamo levo, sad će on se teleportuje. Klikni desni klik, ima se teleportuje. Evo ga vuk. Vučko! Poližeš mi tučko. Ja stiram da ga uzmem. Vučko, poližeš mi tučko. Čekaj, evo ja sam našao neki čest. Opa, imam sekiru za tebe. Daj mi sekirčo. Evo tebi neki cipele, daj zbri ti. Slučaju sam stavio vuka da sedne. Ma daj zbri ti ruta. Daj mi sekir... E, sekira mi je postala štap. Kako je to moguće, majke? Ne znam, idem da vidim da mi nije slučajno ispati. Brate, pa od tebe sve redom beže, jer vidiš, ti si mnogo lep. Znači, ti si prirodni talent, brate. Ehem. Dobro, da pati. E, gdje si? Nisam se pomerio, od onda gdje sam bio. Dođu vam, jebem ti, popio sam supu zbog tebe, dođu vam. Ja rekao ko te bije, uzimam sekiru ruku i te branim. Gini za mene, ja sam car Salasi. Evo. Parkour challenge. Opa, opa, opa. Ja sam se naduvao ladne vode. To supa ponovno. Ti treba nešto od rane, da ti bak... Imaš neki armor, e, treba mi hrana, imam dva bataka samo. E, ne dam bre, čekaj, sad ću ti dam. Evo ti to, evo ti... Idem za čest. Ovo, evo ti, ovo, si uzao bre, evo ti kod mog kućeta. A jebeš čest uzbi, ovo. Desbrilu, e, ja ću kupo mene. Aj nađi, idem ja u kućicu ovu da nađem neku mačicu. Treba mi da koljem ovčicu. Gdje mi je kuće? Ono umrlo, ja sam ga silovao. Nisi valjda? Zavisno se nisam. Gdje si bacio hranu? Kod mene, pošto ti si otišao i onda sam... Gdje si? Sjeli... Ja sam na nekom tavernu bre, šta je ovo? A, mislim da znam gdje si još. E, ne, jesi ti ovo ispod dole? Jas. Dobre. Treba da nađem neki djavo, ne mogu ako se bijem goliću, povredim ruku. Evo, gladan se s njim. Ja sam gladan, čekaj mi daš neku hranu. Pa, des bre, evo. Dao sam za tebe. To, evo ti to i evo ti to. Sve popala sam ti dao. Evo, hvala brate. Evo se kirče, hvala Bogu. E ti treba kaciga ili tako nešto? Imaš kaciga? Imam zlato. Ja imam kožnu, jao. E ti trebaju gaće? Imaš gaće? Imam gaće. Dođi vam. Gde meni se kirao? Zombi meso mi u kući mi djavo. Očekaj bre. Ovi piston. A? Si uzao ovaj čest? Nemam pojma. Nisi. Ima mnogo često, bre čoveč. A ti trebaju pantalone? Zavisi kako su im neke kožne. I ja imam kožne. Pa kući mi djavo. Imam tri pečena pileta koji ti trebaju. Našao sam, hvala Bogu, konačno metalne cipelice. Ti trebaju kožne? Imam kožne. E, kući mi kožne. A gdje si ti? Na tavernu. Ja se penjem uz neke stepenice. Nemoj se pobiš. Opa, zlatni mač. A dobro, kad bi našao metalnu sekiru, ja bi bio najsrećniji čovjek na svijetu. Ja sam malo pre pobedio sa zlatnim mačem. Ma zlatni mač ti je slabiji od metalne sekire. Znam, ali malo pre sam pobedio s njim. A šta znam? E, to. Armor sam našao. Ovaj, za majicu, brat. Duks. Ja sam ispod mosta, brat. Si od ti blizu? Nemam pojma, brat. Ja sam... Evo da supply drop. Blizu smo. Gdje je bret? Vidim ga, idi po njega, sad ja dolazim tamo, ajde. Ideš, a? Samo nemoj da izgineš. Ne, brini se. Evo ga biće neko tamo. Udri ga bre, nabodi ga. Čekaj čas. Ne! Ne bre, stane, ima mač umjesto ove sekirčete. Da pojede nešto. E, batali, vidim te, nemoj da ideš po supply drop, zajebi. To. Ako ima neko tamo, nemoj da izgineš, vidi. Nemoj kruce. E, stigo? Ja sam. Ma, to sam ja čovječ. A gdje bre? Alo, Ruto, dolaz vama da ti čikavelja da bude. Idemo na pola. Mrš. A? A, u graškom sam te roknuo. Šta je bre, ovo? Više me, jao! Naterao sam ga da sedne.
Dobro je. Tvoj Vučko teo da me ubije, to nije lijepo. Vučko, eti, treba zlatna sekira. Imam imam zlatnu sekiru, imam drveni mač, on jači od sekirčeta. Ja sam na gore se popao, stani. Ajde bre, brate, supply drop, nikad to neće doći, to tek večeras. Ajde idemo, ovdje će negdje blizu dostanemo, ajde. Možda će doći sneg pre supply drop. Neće, nema ga daleko, još nije ovdje blizu. Čemo ovamo? Davde smo došli. Ajde idemo ovaj tunel. Ajde. Tu sam ulazio kad sam igrao prvi Hunger Games na Mindplexu. Ja se ne sjećam da sam bilo. Ja se sjećam cijelog. Opa, neko imao, dvojica mi ovdje. Gdje su bre? Evo su na vodopad. Kako bre, ja ih ne vidim. Ko si bre ti? To sam ja čovječe, i moje kuće. Uplaši si se od mog pacalčeta, bro, ovo ne može ni da... A ja noga pače. O jebeni piston, smučio sam se više, hoćeš jedan potion, ovaj rabbit potion. Ne, ovo je bottle of enchanting da mi treba. E, aj mi nađi u stvari neko još. A šta ga rane imam, brate, imam da nahranim punu vojsku, stani. U čest. E, ti treba ovo, drži. Ja imam bolje, a da imaš i ti bolje, to ti ne treba, uzmi da neko drugi ne uzmi. Da. To je chest plate, brate, jedi broni, brate. Alo bre, vi tamo za kompom što nas gledate sad, mislim ovo je malo ranije. Šta jedete, napišite dole u komentarima šta radite dok da gledate klip naš. Mislim i kod njega i kod mene, ste čuli bre? Šta možeš da uradiš dok čekaš klip, možda napraviš dete, doteliš kravu. Ako ko ne napiše, ja im, znači da bog da mu su buđala rana. Da bog da mu tijelo je bilo žensko. Da. Ili kuće nek mu bude žensko. Da ima kućići ko govana, stani će. Da sam ja. A ko ne voli da ima kućići, da bog da mu je bilo muško. Ja obožavam da imam kuće. Kuće! Evo ga, ovdje su svi prazni časte. Ja sam sad pokupio neki čast. To konačno neka kaciga normalna. Jedno su ljudi, ima se bijemo. Da su, nemoj ako ih je grupa. Moj se bio svakom sa svakim zovem. A, bež, nemoj tamo. Bolje, sad čekamo lepo se pobiju pa će poslije mi ide ih dokreći. Ima vode od stepenice. Ne, brate, ima neki čast ovdje. Ma da ja sam ih sad pokupio. Ja, a kako si ušao, bre, to? Gdje sam ušao? Evo ga neko, a to si ti. E, neko je vamo, a ne, to je kuće moje. Ja sam mislio moje kuće, neki čovjek, jebeš moj. Dođi vam, desi bre ti. Dođi vam, brit. Trčim sa tobom. Ja tebe ne vidim, a ne si. Jer imaš ti hranu? Imam, ne brini se ti iz mene. Ti si spremio zimnicu, ujebem ti, neko me bije. Držim ga. Ajde da ga udaramo, bre. Nemoj ideš sam, jebem ti majku. Mrtav. Jer umro? Umro. Aj mi daje neke stvari ako imaš nešto tamo za njim. Evo ti prslukovaj ako ti treba. Dobio sam metalnu sekiru, sad ću, evo ti, čuješ, evo ti drveni mač, on ti jači. Imam kamenu sekiru, 4 attack damage. E, daj mi tu kapu, treba mi kapa. Evo ti kapa. Ne, uzu sam. Što ja što imam ti, nemam više ništa. Čekaj, daj mi neki čas za negdje zabijen da ostavim ove stvari, ne trebaju. Ima da uzem najčast od onda. Ja da nađem neki čas da zabijem, da mu nabijem neke stvari. Sad sam bre najjači me od svu decu, eno da vam čas neki. Najjači od svu decu. E, evo imam bolju kacigu za tebe, samo da bućne moje stvari ovdje. Imam zlatno. Jeste, imam metalno, evo ti, sad ću da ti je donesem, samo da ostavim, ne bre, ovo je mjeso. Ovo kožne sranja ću da tutnem. A šta će mi ova paučina, to ne znam da koristim, ovaj chest plate. Znam ja paučinu koristim, ozbiljno. Molim? Znam ja da koristim paučinu. Da, ko ti bro. Ne znam da si. Ja bacu strijele budala. Vrati se na početnu poziciju da ti dam neke stvari. Vidim time. Ovo nisi ti. To sam ja bret. Zašto misliš da je moja kuća igrač kad je budala? Evo ti. Evo ti kaciga. Ne imaš čest. Evo ti.
Onda, evet, to je sve. To sve. To je sve. Ajde nađemo za enchantovanje ono sranje da enchantuje malo, da postanem... Sneg, beži. Dev, uj, evo te, beži. E, da vidim šta radi sneg. Pa deši bre! Pa deši Ruto! Pa kako je, bote? Nije dožel ljubi, beži! Da, se ti drugiraš. Ne, a ti? Jok. E, pa šta? Uzo sam ja te čest. Valjda. Beži odatle. Hoće da me bije. U, eno ga tim, brate, da li je ono trojice ili šta? Ajde nađemo enchanting, samo mi to treba da ih pocepamo, bre. U, stane šta je. Koliko imaš ubivenih? E, evo ga, to bre. I ja ću se. Čekaj, gde mi je za enchantovanje? Da li da enchantujem zlatni mač? A kako hoćeš? Hoću. Tako. Unbreaking i sharpness. Da li ja mogu da to enchantujem? To je pitanje. Tvoj. Ja ne mogu da enchantujem, šta je bro? Imaš ti level da mi enchantuješ? Ja sam imao samo jedan level i dao sam ga. Ja nemam ni za... Ni Koliko za level. Level? Malo mi fali za jedan. Pa ne možeš onda. Ajde da te ubijem čas. Ovo je tvoj, a ne ovo je moj book. Ja, daj da će te čas kovnem jednom da te ubijem čas da dobijem XP, a? Šalim se. Ajde da roknemo, trebam da zavalim nekog posrače lenke, dođi vam. Imam. Sneg, evo. Pazi ovdje je tik pored tebe sneg. Mislim, pored mene i tebe. Pored tebe i mene, šta je ovo? Ovdje nema ništa. Čekaj supicu da stavim ovdje. Ako hoće neko da me siluje, da ja stavim zaštitu odmah da mu pocepam. Da ga pocepam bre ko bure bre. Šta je ovo? A sneg, jao. Beš vama, daj bre, dođi vama. Izađi mi iz vode. Ovdje sneg već uvatio maha. Da li ima nešto onda mi da, zdravo bre. Jao. Idi bre za moj manja da rokne. Kako sneg uopšte može da gađa? Evo da kada neko, su troje... A, sneg ušao u kuću! Gledajte, troje su u timu. Ajde, sad će ih udaramo. Gledaj kakve stvari imaju. Nemoj će turamo bez veze. Čekaj, brate, ja moram... Ej, ti, pa da može li nešto drugi? Ja mislim da ako nemaš kit, nemaš ništa drugi. Ne mogu, imam vuka. Dođu vam, čekaj se. Gde su oni? Ja njih ne vidim, bre. Evo su. Ja njih ne vidim. Na brdo. Koliko ih je, bre? Troje u timu. Mi, brate, ne možemo, u svakom slučaju mora da idemo tamo juri na sneg. Ajde, čekaj mu deathmatch. Jer imaš drvo možda, granu, jer imaš granu. Imam šest. Daj mi jednu granu. Vraćaj se u selo da nađemo za pravljenje, da napravim metalni mač. Imam kuću gdje si enchantovao. Ima tu, a? Aha. Brže tamo, daj ta kuća. Vrati me. Jau, mene, pošle žene da farbaju jaja, a koja će da ofarba moja? A ovo, stani. E, pas da te ne kovne taj sneg, tu on je zao sneg. Zao sneg, aha! Ima da ti odledi jajca, brate. Beži. Ne, nema... A ovo, jebote, sve... Imaš kompas. Nema predavanja, nema prade! Mama, udri govno. Fak. Si prešao ti most? Jesam. I bežim. Bratova je sneg neki brzi. E, neko je vam... A ne, to si. To sam ja. Nemojte mene. Čekaj, neko je na kući. E, jebite mene, samo ne nju. Evo ga. Au, koliko sam ja gladan. To mi reci. E, evo, gdje si, bre, ti? Gdje si? Ruto? Može se spavne, može. E, ja ću da spavam, brate. Jedi broni, brate. Gdje si, bre, ti, brate. Spavaj. Sram te bilo. Gdje si, bre, ti? Dođi vam. Daj ti krevet. Gdje si bre? Dođi da ti dam metalnu sakiru, brate. To! Evo ti, brate, bacio sam ti, brate. Ne mogu izađem na vrata. Evo ovdje kod mog kućeta, moje kuće je nabilo sakiru u dupe. Ovdje, tu. I pojede mi sakiru. Gdje ti, nisi uzao sakiru? Ne. Iši jebijem ti sunce. Kuću mi pojede sakiru. E, nemoj jaz govno uzmi tu sakiru. Gdje je? Pa kod tebe. Jok. Nije. E, ja stavim skroz gore. I sunce ti, baš kuće jade drvo i metali. Eh, baš ti bistar, bistar si ko... Mutna morava. Pa dobro, baš pol... Desbred, nemoj ih doleti sneg, beži gore u spavninu. Pa gori bežim. Na vreme ih ideš. Ovo je vatrni pehar kao veliki. Nismo u Harry Potteru, čovječe. A da. Ne znam šta mi... Uje, bote, ono, a nije to vatrni... Misliš onog, ja sam na spavnu, brate.
brate, uskoro će ovo govno, stani čas. Brate, gdje je onaj, kako se zove? Ja sam na spovnu vamo. Pa jasno. Si ono ti, kod otvaraš čast. Da. Ajde provarimo, možda neko nas Čekaj, čeka. tu ima strela mi treba. Možda neko nas čeka. Jer imaš ti luk? Nažalost, ne. Da ti dam neku strelu ako hoćeš. Ne, stvarno. Tebe še bio onaj, kako se zove? Što to? Da? Nemam pojma. Nestao, nema ga. Ostali smo, brate, ti i ja protiv njih trojice, to je ceo tim. Znači dva tim protiv tima. Ajmo da. E, ajde kucamo deadmatch. Neću, dođi vamo dole. Gdje dole? Nismo još spremni za dead match, dođi vamo, dozi. Ne znam da si ti. Ja sam spawn i dalje. Ja sam da vidim našto, da provarim jedan čast ovdje, inače će... Dođi na spawn, brzo. Idem. Nemoj da se razdvojiš, brate, ako me navate ova trojica, ja ću da im ga izglancam, samo tako ima da si cakli. Šta je ovo sharpness? A to ti je kao damage, brate, to ti je oštrine kao mačin. Ček da jedemo. Samo dolaz ovamo, bre mali, te ne bi skratio, bre. Šta će radimo ovdje? Pa da idemo dole da izginemo ko ljudi. Idemo. Ček da Neću jem. pobediti. Hoćeš kolače, ovo mi baka spremila. Baki Nikolač, neću, Hoćeš? ja sam gleba. Tu jebem, ti baka mi spremila i pile za... Ne bre, tamo je sneg, nije. Idemo. Takav. Rima na kolje. Što misliš, da neko uzu onaj čestamo? Ja sam sigurno, kad je ovaj uzet, ovo su obrati. Ovaj vamo. Slabo se vidi. O, sneg, nisam provalio, bež. Onaj čas tamo, šta misliš? Ja se nemoj, brate, ima sneg, nije vredan toga. E, ono su vamo dva časta, imamo s ove strane, ajde. Tr-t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 r-
Mas ovo ti sve kod spavna, to oni se, evo se kjepče, nije bitno. Oni se to razbeže bez veze i onda, brate, pokupne. Rimnjak i djavo je ovdje, imam da bacim ovo peletino vamo, ovo barat. Okay, deathmatch ne može početi dok jedan ne umre. Ozbiljno. Ili imaš kompas možda? Nemam, brate. Vrlo rade bi ga imao. Daj. Mora da nađemo supply drop, eno su dali, idemo na njih, brate, ovaj gdje ima dimanski oklop. Ali imaš čist možda pantalone neke? Au, ja sam to pobacao. Koje si imao? Pa zlatne ili kože, ne mogu se setim sad. E, da si imao zlatne, trebali bi mi. Ali ja mislim da nisam, ipak si imao kože. Čemo dola na njih? Ajde idemo juriš, tararam tam tararam tam tararam tam tararam tam tam tararam tam. Evo ti jedna supica, gdje si? Supa! Jupa! Stavi to pored mača, to vrate di hiru. Aj tvoj vuk samo supe jede. Taram tam taram tam taram tam desu. Evo su. Čak! Da pojedem, mrš. Udri! Udri ga kuće! Udri govna! A bež. Ubiše me. A oni su brate svi jebeni dijamanti. Koji si ti ovdje brate? Nem pojma. Ja znam kuće. Ja bijem sve red. Ubiš. Ja smrtav. A ja nisam, beži. Spašavaj se. Idem ja u sneg gdje zginem ko pravi Srbin. Juri ti samo jedan i nije mnogo jak. E sad ću moje majke. Pa de? Osvijeti mene i mog vuka. Pa de bro. Evo brate, sad su okupili svi vamo. E ljudi, dođite vamo, delim kolače besplatne. Njegova pate spremila. E sad ću da vam jebem nanu. Pa sad će Čikavelja da vam da bonu. Čekaj, ovo je 5+. Pazi, jedan put nego za Srbiju, mrš. Aaaa, ubiše me decu, jao, mrtvo se. Jebi ga. GG. I to je bilo to, ljudi, za ovo, mislim, Lazare se slaže da prekinemo ovo sranje. Da, ja se slažem. I to je bilo to, ljudi, za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. Ćao! Ćao, ljudi.